овај други пут. На овај други пут. Тамо. Vamos smo bilje. Ajde. Ovdje je malo kad zabeb da neće možete. A? Hajde. Bolje će se vratimo. Pa ne znam, jel već da ne iskoči negdje da ne možete. Ono nadleć ide samo, ima široko, samo bolje popući. Ovdje tamo, ovdje ovaj šušćak. Aha, ajde tamo će. Beš polako nazad. Čekajte, Zak. Treba težina ovdje. Pa se sad nam je bake. Eto. Samo polako, isto idi, ne da ga okreneš. Po isto samo. Oho. A prpa? A sve te snimam, da znaš? Čekaj, moram da se mičim od njega. Ne da se mičiš, čekaj. Ne. Sedi na motor. Samo polako. Ne se žuri ništa. Ali ne da vrtiš volan, pravo samo. Ne vidim ni da idem. Pa ići samo pravo. Još malo i poslije dobro je. Spredna kočnica. Zadna nemoj ići. A smo dobri? Dobro, ajde još malo. Još malo i slobodno možda se pušti. Ali ne zadna, jer zadna će se dine ispred. Sad slobodno polako. Ote Zak, nemoj gledaš ove ka mačka čide, gledaj koliko je trapno. Ali ja znaš kako sam mislio da će prođe? A će prođe. Samo pravo točko, jer ako ideš sa strane može da se ići, slobodno idi polako, pravo samo.